Stranka Ivica Todorić možete dobiti više glasova u Hrvatskoj od HDZ-a. Gledajte, prvo, uvijek je tu pitanje šta HDZ, koliko ima HDZ glasova. Oni veli 200, drugi veli 72, 76 i tako dalje. Mislim da je ovo 72 ili 76 realnije. Drugo, ja sam vam imao u Hrvatskoj 30 do 40 tisuća zaposlenih. Ja sam u jednom danu zaposlio 1000 mladih ljudi. Razumijete? Ja sam imao, znači, 30 puta 3 u familiji, to je 100 i nešto, pola od toga je 50. Ja sam siguran, ja sam s tim ljudima odrasao. Oni su s menom odrasli. Ja sam gradio to s njima, oni su s menom gradili. Ja ih poznam u svakoga osobno. Mislim, ti ljudi su moji ljudi, moji fanovi, a ja sam njihov fan. I ja sam siguran da ja tu mogu dobiti ogroman broj, kak se zove glasa, ogroman broj. Imam na Facebooku 13 tisuća, ali vjerojatno kak se zove više i tako dalje. A mogu vam reći, svi me okolo zovu, veli svi smo za tebe iz različitih, sad apropo kako će reći šta, dakle ja za svi 10 izbornih jedinica imam ljude. Ali sad mene ljudi zovu izvana i veli mi bi tam bili u ovoj izbornoj jedinici, onaj bi bio u ovoj, javljaju mi se, razumijete, ne, prema to.